pa inspiraciju pre svega nalazim u ludnicima I u topionici. Lično sam prisustvo izlivanju bakra, bakarnih anoda I verovatno je to sve rezultat jer sam odrasao u takvoj sredini I površinski kopi ceo taj pejzaž koji je oblikovan ljudskom rukom, da kažemo. Je bilo moje igralište kao I kao dete I ceo grad je okružen takvim pejzažom, tako da dolaskom ovde vjerojatno sam to donao sa sobom I tek se sad to ispoljilo kroz slikarstvo, a na neke stvari ranije nisam ni obraćao pažnju. Toliko koliko sada obraćam pažnju, koliko sada proučavam, koliko me sve sada zainteresovalo što je sve što je vezano za rudarstvo, za metalurgiju, pa ko zna možda se nekad budem I bavio metalurgijom. Radili ste u Bakru, je li tako? Da li ste radili u Bakru? Nisam. Vi ste završili tehničku školu. Tehničku školu za knjigu vesca. Kako je sada sve to počelo da se onda počete baviti, da upišete umetničku školu u Nišu, da magistrirate I kasnije to zaista u klasi sjajnog profesora počete svoja dela da ostvarujete? Pa možda u familiji Vučić. Moj stric je likovni umetnik na Makedoniji, moj otac je takođe slikar, ali amater, bez škole. Ja sam ceo života crtao slikao, po potrebi ovom portret, onom portret. I neko sam znao da ću upisati akademiju I završiti, ali kada je došlo vreme za to nisam. Odlučio sam se za tehnički fakultet u Boru. Međutim, kao I svim umetnicima, nije mi nešto išlo pod rukom to, pa sam se posle par godina opredelio za umetnost I tako sam došao u Nišu da studiram. Te sam se između ostalog iz kuće oženio I ostvario svoju porodicu I započeo svoju umetničku karijeru. Vaša su platna jako velika. Da li je teško raditi na velikom platnu? Pa zavisi od temperamenta. Meni je mnogo lakše da dišem na velikom platnu I na velikim formatima, dok mi ovi standardni formati, dok manji, služe samo kao skic predložak za velike formate.